kad si počela Crtam. da crtaš i od koga si naučila? Ja od 70. sam počela da crtam. A od svekrvu sam naučila. Od koga? Od svekrvu. Majka od muža. Ok. Od nje sam naučila. Pa došlo red ja da učim moju snajku. Ok. I ona da ima zanat. Je bilo teško ono vreme? Pa teško bilo. Teško bilo. Aj, neka ti sjedi ruka, ne može, neka ti počne, ako imaš trema, svega ja nemam trema već. Odavno ovi rade. Od 70. godine, koliko godina ima? Imao 50 godina. Ne kažu. Jer pamtiš prvi put kad si... Šarilani, Jeste. pamti. Kako je bilo? Kako je bilo, eto kao ove sam bila u lice. Crveno. Od stram, dugo sam imala trema. I jel pamtiš koliko nuse si ovo crtala? Pamtim, imam pisano sve. Da ti kažem, 400, tako, 8, 408. Sve mi sam pisano, sve imam, samo ime sam ne znala.